Zato što šapćeš non stop neke stvari bez veze sama sebe kanališ. Eto, to je to. Sad ću vidjeti koš se dragiti. Ne, nego objasnit ću. Dekapiraš stvari. Da vržam minut. Ja sam upravio sa slago nešto. Ja sam ništa nisam slago. Pet sam izabrao. Ja sam ovih genij uželića. Nikad u životu otrstu pet. Eto, pet. Ja ću, evo, postavit ću pitanje. Zorana, šta će postaviti pitanje? Ne, nije mi ništa rekao, majke mi mile. Evo, kunem se da nisam razumio. Kako malo govance, malo klošarka, mala, konstanto mafija, spustaš ti šamar, pička to na mater. Ajde da vidim. Jebem ti materu, pička u bolju, jebem ti materu poparenu, ovo su raspali pička to na mater. Mrš jebo ti kod na mrš jebo ti kod na tustanu. Jebem ti materu, mrš jebo ti pas materu klošarsku. Ajde, dobro je, ajde, dobro je. Ajde te vidim. Dobro, Zorana, pusti, ja ti nisam ni razumio što je. Pušaću kuće, oda pička to na mater na smrdima. Dobro, Mići, ajde. Aj, pitaću, razmišljam se, pitam ili Žižu ili Marijanu. Aj, pitaću Marijanu te neke stvari, na primjer, što se meni nisu sviđale. Nisto, nema ništa protiv djevojke. Što ti se nisu sviđale? Pa da, evo, sad ću ti objasniti. Interesuje me samo da li si ti, kad si ušla namerno, zbog Filipa rekla da si bila sa njegovim drugom, ili si stvarno bila sa njegovim? Stvarno sam bila, ja sam bila slobodna. E, dobro, pošto sam ja skonto da si ti rekla... Pošto sam ja mislio da si ti to, da bi njega, da mu njemu, da bi njemu napakostila, ali eto, znači, to je... Stvarno. Eto, to imam da kažem. I opet bih uradila. Ne, da kapiraš što ćete pitati. Zaslužuje mnogo gore. Ne kažem ja da li on zaslužuje, da zaslužuje. Ja sam utripao u svojoj glavi da si ti to samo da bi njemu napakostila. Ne. To ja sam mislio da je tako, ali eto ti kažeš da si bila i to... Ja šta da pitam ljudi, ja stvarno ne znam šta da... To je to. Samo tiše, malo.